Nalazimo se ispred ekonomske škole, tema lepa, interesantna, zove se Digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost. To je naziv projekta ili projekta koji se realizuje u sklopu programa Evropske unije Erasmus+, razmjena đaka sa susjednom Bugarskom. Ona jeste, da kažemo, i ova poseta jeste realizovana, čini se na vreme, imajući u vidu aktualnu epidemiološku situaciju, i verovatno će ovakve aktivnosti u narednom periodu biti obustavljene i jesu obustavljene, a o samom projektu i o tome gde je značaj i kakav je značaj ovakve vrste razmjene iskustava i nastavnika i đaka sa direktorom ekonomske škole Marijanom Ćirićem. Još jednom veliki pozdrav. Čini se da će i realno je da u narednom periodu ovakvih programa neće biti onako uživo, već verovatno preko internet mreža, ali da čujemo više o samom projektu i gde je značaj jedne ovakve saradnje sa školama istog profila i susedne Bugarske. Da, mi smo, dobro jutro vašim gledocima, mi smo još januara mjeseca dobili informaciju da je projekat odobren za finansiranje. U tom projektu Ekonomska škola Pirot je partner, nije nosioc. Projekat je počeo da se realizuje 1. februara i ta mobilnost koja je sad realizovana je u stvari trebala da bude aprila mjeseca. Zbog situacije sa koronom, dva puta je prolongirana realizacija mobilnosti, definitivno je održana ovih dana, znači između 20. i 28. oktobra održala je mobilnost u okviru projekta u gradu Gabrovo u Bugarskoj. To je projekat mladih iz oblasti K1, programa Erasmus i program K1 su u stvari projekti mobilnosti zarad učenja i sticanja novih veština. U okviru te ključne oblasti K1 postoji oblast K105 iz koje je baš naš projekat, a to je mobilnost mladih. K105 su u stvari projekti gde učestvuju mlade ljudi između 13 i 30 godina. Moraju da budu minimum mlade ljudi iz dve zemlje, u ovom slučaju su to bile pet zemlje, i sa njima idu najmanje četiri učesnika iz neke škole ili organizacije i sa njima lider ili vođa grupe koji je stariji od 18 godina. Znači, ovaj naš projekat bili su učenici Ekonomske škole Pirot iz Srbije, onda su bili mladi ljudi iz Bugarske, Severne Makedonije, Turske i Ukrajine. Pet zemalja puta četiri učenika ili mladih ljudi i po jedan lider iz svake grupe. Jeste zadovoljni onim što je realizovano? Pretpostavljam da je bilo malo i bojazni imajući u vidu kompletnu situaciju. Sada već većina zemalja Evrope negde zatvara svoja vrata, potpuno logično imajući u vidu povećanje broja obolelih od koronavirusa. Da, po toj prvoj varijanti, odnosno po izvornoj varijanti projekta, trebalo je da bude osam zemalja. Tu je bila Moldavija, Rumunija i još jedna zemlja, sad ne mogu setim. Zbog situacije u tim zemljama oni su odložili učešće u projektu. Ja, pošto sarađujem inače sa, mi kao škola, sarađujemo sa školom iz Gabrova, bili smo svakodnevno u kontaktu. Sama realizacija projekta je bila u jednom selu, odnosno hotelu koji je van grada, tako da su učesnici projekta bili izolovani od ostalih građana tog grada. Naravno, organizatori projekta su imali obavezu da obezbede maksimalnu sigurnost učesnika, što jeste tako bilo na osnovu razgovora sa našim učenicima. Mi smo svakodnevno bili u kontaktu, tako da stvarno nije bila neka opasnost da dođe do zaraze. Meni je drago što je projekat realizovan i što smo ga uspešno završili. Ovo je drugi projekat Ekonomske škole Pirot u okviru programa Erasmus+. Erasmus+ je nekakav prozor u Evropu, prozor u svet, i veoma se ceni učešće bilo koje škole i ustanove u tim projektima, tako da kažem, evo, na kraju sam ja zadovoljan, sve je prošlo u redu, učenici su prezadovoljni, čuli smo se sa organizatorima, oni su prezadovoljni, i eto, to je to. Da kažemo, koje još projekte realizujete, da ne izostavimo i to? I ova školska godina će po svemu sudeći biti drugačija od svih prethodnih. Taj novi način organizacije osjetite li ste i u drugom polugodištu prošle školske godine, ali i ove kalendarske godine. Međutim, postoji mnogo toga što može da se odradi preko interneta i to je, da kažemo, dobar način da se komunicira, da se menjaju iskustva, da se sve završi, doduše,
malo drugačije nego što smo imali minuli godine. Da, pa što se tiče organizacije i realizacije same nastave u školi, ipak je ova varijanta mnogo bolje nego proletos, kada učenici uopšte nisu išli u školu. Ipak oni sada dolaze svake druge nedelje i češće, ipak su tu, vidimo ih, možemo da ih ocenimo, da ih pratimo, što je dobro i za njih i za nas, za lakše praćenje učenika i bolje obrazovanje, naravno. Što se tiče ove teme projekta, svi se nadamo da je ovaj virus privremenog karaktera, da on mora da prođe, nadamo se uskoro, tako da se aktivnosti vezano za apliciranje ka novim projektima nastavljaju nesmetano. Mi smo ovih dana aplicirali za još dva projekta i dobili smo potvrdu Evropske agencije za program Erasmus Plus da su obe prijave prihvaćene. Ja ću samo da, pošto su dva projekta, prvi projekat se naziva Povratak tradicionalnoj kuhinji kao podrška imunološkom sistemu. To je projekat iz oblasti K226, partnerstva za spremnost za digitalno obrazovanje. Nosioc ovog projekta je univerzitet iz Çanakkale iz Turske, a učesnici projekta su, koji je namenjen samo profesorima, su Ekonomska škola Pirot, taj univerzitet iz Turske i fakultet iz Stare Zagore iz Bugarske. Znači, tema je pravilna ishrana, tradicionalna ishrana, zdrava hrana i tako dalje. I drugi projekat, gde smo malo izašli iz okvira i Srbije i Balkana, nosioc projekta je Nacionalna agencija, pardon, Korporativno društvo za rad i zapošljavanje sa Korzike Republika Francuska, preko Nacionalne agencije Erasmus Plus iz Francuske, naziv projekta Nove vještine zaposlenih za rast e-trgovine u izolovanim i ruralnim područjima. Ovaj projekat je na temu, opet, ideja za ovaj projekat je potekla iz situacije u kojoj se sada svi nalazimo, da je sve više zastupljena e-trgovina, trgovina putem interneta, a akcenat je na ruralnim i manje razvijenim područjima. Tema je vrlo aktuelna i vrlo interesantna, učestnici su i baš iz Evropske unije, tako da, eto, mi smo aplicirali kao partneri i čekamo narednih par meseci ovaj potvrdu da li su ti projekti prošli i mi se nadamo da bar jedan od tada prođe. I mi se nadamo da ćemo, da kažemo, se uskoro ponovo vidimo i da pričamo upravo o projektima. To je dobar način za razmenu iskustava. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. Da, čuli ste o tome šta je aktuelno u ekonomskoj školi, ali ostajemo kod iste teme. Ono što je važno napomenuti za digitalne veštine mladih za bolju aktivnost i pismenost je da su realizovane različite aktivnosti, da je to bila u stvari prilika da sami đaci negde u kontaktu sa svojim vršnjacima iz drugih zemalja razmene iskustva, pa ćemo i čuti njihove utiske. Sa nama je danas da čujemo ko i kakve su tvoje iskustva iz Bugarske. Pretpostavljam da negde svima vama fali u ovo vreme da se malo možda i više družite, u stvari da kroz to druženje se čuje šta je ono što mi imamo, šta nam nedostaje, kakvi su utisci. Dobro jutro, ja sam Anastasija Petrović i moram da kažem da mi je veoma drago što sam bila odabrana za ovaj projekat i što sam imala tu mogućnost da odem na jedan takav vid projekta, jer mislim da je to veoma značajno za nas da razmenimo mišljenja koje mi imamo iz Srbije i iz ostalih zemalja i sad imam više razumevanja za neke stvari za koje pre nisam imala, na primjer. Kakav je naš sistem obrazovani u odnosu, eto, čuli smo od gospodina Ćirića, odakle su bili učesnici, koliko se mi razlikujemo od drugih, nekad mislimo da su drugi mnogo bolji od nas, ali u mnogo slučajeva to nije tako. Pa, u suštini, gotovo sve je isto, tako nijanse su u pitanju. Samo su nijanse, da, tako je. Da li bi ponovo učestvovalo u ovakvom jednom projektu? Da, jedva čekam i mi smo pričali već sa njima, ako bi mogli opet da se organizujemo ta ista grupa, da idemo zato što smo se previše zbližili i nekako nam odgovaraju takav vid projekta. Hvala još jednom. Hvala vama. Čućemo jednog tvog druga, da čujemo ime i da vidimo kakvi su njegovi utisci, koliko je njemu značila ova vrsta komunikacije sa vršnjacima iz drugih zemalja. Da čujemo kako se zoveš. Dobro jutro, moje ime je Mihajlo Petrović i u proteklih desetak dana sam bio učesnik jednog projekta Erasmus Plus. To je bio projekat koji je govorio o tome o mladima i njihovim digitalnim sposobnostima.
ali mogu reći da je glavni cilj projekta bio da pravimo velika prijateljstva koje ruše granice naših zemalja. Pretpostavljam da ste negde i vi mnogo vešti kada je digitalni svet u pitanju od nas starijih. Sada ta digitalna pismenost je nekako neizostavan i postaje deo jedne opšte kulture, a naročito u ovo vreme kada nas sve više ova situacija negde tera da komuniciramo preko interneta. Da li se slažeš? Pa da, slažem se. Baš smo jedna tema koju smo govorili na radionicama je bilo baš kao pomoć starijima baš u ovakvoj situaciji kao što je koronavirus. I želio bih da se zahvalim prvo našem direktoru i svima koji su omogućili da uopšte odemo na ovaj projekat, zato što je ovaj projekat meni mnogo mi pomogao posle ovakve situacije sa koronavirusom. Učestvovaćeš i dalje, pretpostavljam? Svi smo se toliko zbližili da jedan koji je trenutno bio učesnik kao sledeće godine organizator je rekao da od sledeće godine organizuje sa nama i zove nas da učestvujemo bez ikakvih potrebnih škola ili organizacija. Lepo, tako se stiču i zaista divno prijateljstvo za ceo život. Hvala još jednom. Hvala vama. Čuli ste informacije iz ekonomske škole i ovo negde bi još jednom potvrda da negde svi moramo da se strpimo i da zaista budemo oprezni u ovoj situaciji koja nije pogodila samo nas, već gotovo čitav svet, a ono što je važno napomenuti da bez obzira na internet i na, da kažemo, taj vid komunikacije, ipak susreti i druženja uživo su nešto što ne može ničim da se zameni. Studio.